Dobro večer. Pitanje nije bilo da li ste za paradu ponosa ili ne. Nije bilo pitanje da li razumete zašto je neko homoseksualac, da li se slažete sa tim i da li možete da zamislite da je vaše dete homoseksualac. To nije bilo pitanje. Nije bilo pitanje da li ste navijač Zvezde ili navijač Partizana. Nije bilo pitanje ni da li ste Partizan, ni da li ste četnik. Pitanje je bilo da li bilo ko ima pravo da bije bilo koga, a naročito ubije, zato što misli nešto drugo, zato što veruje nešto drugo, zato što izgleda drugačije i zato što veruje da ima pravo da to javno pokaže. Čini se i utisak je da su za vas odgovori na ova pitanja prilično relativni, a najviše je, čini se, poražavajuće što su i za državu odgovori na ova pitanja dosta relativni. Utisak je da je država jasno znala odgovor na ova pitanja koji bi trebalo da bude vrlo jednostavno. Ne, nema niko pravo ni da bije, ni da ubija. Da se onda ne bi desilo da samo u protekloj nedelji imamo listu događaja. Dakle, jedan Englez je otišao kući u Englesku sa metkom u stomaku. Kaže se da je slučajno pogođen, pa samim tim od toga nije pravljena velika priča. Metak nije bio namenjen njemu, ali nekom jeste. Potom je jedna devojčica završila u urgentnom centru zato što se vozila pogrešnim autobusom u koji je neki navijač nečega ubacio baklju. A onda je jedan Francuz koji se evo i u ovom času priveza na aparate bori za svoj život, našao u situaciji da dobije teške batine zato što je navijao za nekog drugog i bio Francuz. I onda se otkazala parada ponosa, zato što je poruka države da će se odlučno obračunati sa onima koji veruju da oni mogu voditi pravdu i regulisati mir u ovoj zemlji. Rezultat toga koliko su se uplašili ti neki je to da je još jednom jutros jedan Australijanac prebijen na Kalemegdanu. Zašto? Zato što je govorio engleski. Dakle, večeras govorimo o tome ko je jači, država ili razni momci sa manjkom mozga i obraza. Večeras u utisku nedelje ministar za ljudska i manjinska prava, gospodin Svetozar Čiplić, dobroveče. Dobroveče. Mirjana Karanović, glumica, dobroveče. Bravo. Dragana Vučković, članica organizacijog odbora Parade ponosa. Povorke, dobroveče. Povorke, ne održane povorke ponosa, dobroveče. Slobodan Homen, državni sekretar Ministarstva pravde, dobroveče. Dobroveče. Prvo pitanje, evo Dragana, za tebe. Da li je povorka ponosa otkazana ili zabranjena? To je jedna od stvari koju nismo razumeli. Da, povorka ponosa je, nema sumnje, zabranjena. Skup koji je bio prijavljen uredno u skladu sa zakonom od strane organizacijenog odbora Povorke ponosa, dakle na platou u centru Beograda ispred Filozofskog fakulteta, je zabranjen rešenjem Ministarstva unutrašnjih poslova, koje je predložilo, dakle, da se povorka izmesti na livadu, dakle polje ispred Palate Srbije, nekadašnjeg SIVA. Tako da apsolutno nema sumnje da onaj skup koji smo prijavili u centru grada nije bio dozvoljen da se održi. Skup koji je predložen kao zamena ne bi ni bio povorka ponosa, već nekakav protest nekakve druge vrste, ne bi poručio ono što je povorka ponosa trebalo da poruči. A trebalo je da poruči šta? Trebalo je da poruči da postoji jedna društvena manjina u našem društvu, kao i bilo kojem drugom, i da se zapravo šetnjom kroz centralne gradske ulice, kao što se to odigrava svuda u svetu, u glavnim gradovima, centralnim ulicama, zapravo integriše među ostatak društva, među većinu, i na taj način se zapravo šalje simbolična poruka ravnopravnosti i jednakosti svih, bez obzira na razlike koje imamo. Šta je tvoj utisak? Je li zabranjeno ili otkazano? Mislim da nije tako jednostavno, je tako lako. Odgovor je, ako ste u poziciji vlasti, sad moram da pričam i o MUP-u i o tužilaštvu, morate se... Ali hajde iz pozicije građanina, ili iz pozicije bivšeg otporaša, hajmo iz te neke, što se čini kao uvijek jednostavnija i zdravija logika i prečica da se dođe do tačnog odgovora. Slažem se, nije, apsolutno ne bi bio isti odgovor, i to ste u pravu.
Iz perspektive građana nije mi drago da se bilo što otkazuje, zabranjuje, sugeriše da se promeni i da ne može se održati neki skup koji mora da se održi. A zašto mora? Zato što Ustav, zakoni garantuju svakom pravo da ispoljava svoja stavove. Bila ona verska, seksualna i bilo koja druga. I zaista mi nije drago kad pogledam 90. godine, kad se setim što se dešavalo, na neki način bi možda mogli povući ovom paralelu. Ali ima jedna suštinska razlika. Onda je država branila, danas država hoće da pomogne. Naravno, pitanje je što je pravi način. Da li je bolje da se održi Povorka Ponosa na Ušću ili negdje da može da se da bezbednost, ili da ona ipak bude u centru grada, a da neko izgubi život? To je ta velika razlika. Policija jednostavno nije mogla... Najbolje je da država obezbedi da niko ne izgubi život. Slažem se, ali da li možete 100% da garantujete svima bezbednost? Ja sam apsolutno siguran da je Povorka bila u centru grada, da se ništa ne bi desilo. Ono što je bio naš prevashodan strah i moj lični strah i kao građanina, šta bi se dešavalo kad ti ljudi krenu kući? Šta bi se dešavalo u autobusima? Šta bi se dešavalo ako slučajno neko od njih ostavi obeleže koje ima na skupu? Suviše a da se otiše na Ušće, kad se vraćaju kući, sve bi bilo okej. Okay. Jednostavniji i sigurno iz prostog razloga, jer sad opet me vraćate kao nekoga ko radi za državu, prema operativnim podacima te grupe uopšte nisu naivne. U smislu da su vrlo dobro organizovane, da su imali plan grada, plan ulica odakle su mogli da preseku paradu, prozore, kamenje odakle bi gađali, a evo samo jedan drastičan podatak što sam se ja zgrozio kad sam pročitao u izveštaju, a to je da imate praćke, lovačke prave, da se stavlja neka metalna sačma i to može da ubije pticu recimo na 100-150 metara. Sve su pokupovane prethodnih dana. Znači neko može fizički sa 200 metara to da uradi i preko kordona policije nekog da povredi. I sad je samo pitanje o kome mi se svi ovdje treba večeras da pričamo, da li je bolje i pametnije da se Povorka ipak održi, da svi garantimo bezbednost, da niko ne bude povređen, ili, ono što se i slažem s vama, bolje bi bilo da prođe kroz centar grada. Ili da ako se već raspolaže tim podacima, da su kupljene sve praćke i pretpostavljam da se onda zna i ko ih je kupio. Apsolutno, i to je ono da onda ne bude te kapitulacije. Naravno. Da se kaže kad si ti već kupio, onda mi zabranjujemo, nego da taj sa sve zajedno kupljenom praćkom se sa njom igra u nekoj ćelici. Neko, slažem se, i to je ono što se danas događa. S jedne strane, to sam pre emisije rekao, mi ne je drago što cijela ova priča se događa oko Povorka Ponosa, jer je nama koji drži olakšala stvari da se uđe konačno u obračun sa ti raznim grupacijama, koje apsolutno nisu tako jednostavne ni tako naivne. Kad bih vam rekao da dobar deo tih grupacija služi upravo kao glavno pomagalo dilerima droge. Dobro organizovane grupe diluju drogu na našim ulicama. Šta to znači? To znači da su finansijski potkovani, da su dobro organizovani i da su verovatno u sprezi sa određenim delovima policije i drugih državnih organa. Znači, nije jednostavno preko noći to uraditi. Ovo što se danas dešava, u ovom trenutku imamo 46 lica lišenih slobode, i organizatore i učesnike, i ono što mi je posebno drago da je policija vrlo brzo raščistila vjerojatno najužasnija stvar koja se desila, a to je brutalno prebijanje tri francuske navijača bez ikakvog razloga. Okay. I ako mogu samo evo, još jednu rečenicu, koliko su to ljudi bez svesti, ovo što ste joj rekli na početku emisije, najmlađi je ima 18 godina, napadač najstariji 22. To je 22. 22. Šta je, Mirjana, tvoj utisak? Dakle, da li je otkazano ili zabranjeno? Zabranjeno. Mislim, to nije otkazano. To, mislim, saopštenje nije bilo tako uopšte. Mm-hmm. Tako da, sve ovo što se sada naknadno dešava, ja stvarno, mislim, ovo je, za mene je to jedna velika konfuzija. Znate, ja to... Kao, ovo, meni se liči kao na neki Monty Python, neki skeč, koji, ne znam ko je reditelj, mislim, malo vređa to što ošte koristim tu reč. Režija i scenarija, to je stvarno uvredljivo, onako uvredljivo zato što se ja bavim time, ali to kao da mi smo kao nekakve lutke na kojom imamo neke, to i mi se sad tu ponašamo tako, jel? Neko vuče konce, a ja ne znam ko je to, ko to tako inscenira te, postavlja scenografiju za to. To je potpuno suludo zapravo, da se to dešava dan pred, noć pred taj događaj. Mislim, to je nemoguće u jednoj ozbiljnoj državi. Ja sam danas potpuno zgranuta, zaprepašćena nemoći državnih organa. Države koja je moja država. Ovo je moja država. Ja želim da verujem
da ovde postoji državni organi koji treba da rade svoj posao. Pa mislim, ako policija ne može da radi svoj posao, pa šta da radimo? Pa dajde da onda da svi kupimo oružje, pa svako nek se zabije u svoju kuću, pa neka se brani, ne znam, nekako da, dajte da vidimo šta ćemo. Ovako mi je potpuno nestvarno mi je da se to sad sve otkrije veče pred, da se otkrije te praćke i to sve, mislim, da se onda to objavi i to oružje, to sve to, to kao da je to deo, dakle je to palo, kao neka meteorska kiša odjednom palo tu u Beogradi, kao da nikad pre toga nije, meni je to nelogično. Ali ako je argument taj, šta je bilo bolje, da li da se ovo otkaže ili zabrani, sad kako ko koristi koji termin, ili da padne neka žrtva, pa samo to je moralo da se zna ranije. Kako to sad, kako to sad znači noć pred mi to odjednom saznajemo? Pa to kako? Mhm. Šta vi kažete? Zabrana ili otkazivanje? Ja prvi put čujem da za rešenje ministarstva. Dakle, očigledno iz onoga što je Dragana rekla, to je da je ministarstvo reklo tu neće. Kako je moguće prvi put čujete za to? Policija daje rešenje, to je sasvim normalno, to je danas izašlo u javnost. Ja sam inače učestvovao u razgovorima od prošlog ponedjeljka sa njima i nije se noć pre saznalo. Mi smo prošle zapravo ove nedelje, ove nedelje smo tri puta razgovarali. Ja sam prvi koji je organizacionom odboru predložio, ponudio varijantu Palate Srbije Ušće. Vi ste ponudili Ušće? Ja sam prvi izneo taj projekt. Aha, dobro, i ovo saznam ekskluzivno. Tako je. Zašto se to ponudi? Vrlo jednostavno iz svih ovih razloga. Dakle, cele prošle nedelje kako se približavao sat da Povorka Ponosa krene, tako su, naravno, sasvim i logično, sve opasnosti zapravo počele sve više da se umnožavaju, odnosno sve više su ljudi krenuli koje žele to da spreči da radi. Dakle, operativni podaci su govorili da je sve ozbiljnija i sve veći broj ljudi koji želi, pod navodnicima naravno želi, da ono što svako ima pravo u Srbiji da uradi, a to je da slobodno iznosi svoje mišljenje, da to spreče. Dakle, kako je dolazio dan, tako se uvećavala opasnost. A za sve elemente opasnosti, to se znalo, da, znalo se i kada su nastajali. U tom smislu je zapravo bila ideja da sa organizatorima... Ko je vama to rekao? Vama je MUP, vama je neko iz MUP-a rekao, predložite Ušće, ovo mi ne možemo kontrolisati. Ne, ne. Ministarstvo unutrašnjih poslova je vrlo, što se mene tiče, a mislim da i organizatori to, pogotovo što se tiče policijske stanice 29. novembru, imali su odličnu saradnju. Policija je, za moju procenu, radila odličan posao. Sva saznanja koja je imala i kada je došlo određenom sumom saznanja, mene kao recimo ministra su kontaktirali i rekli činite što je ovako. Dakle, kao vi, neko ko je resorno, ko je iz politike, treba da vidite šta sa tim činjenicama možemo da radimo. Ušće, Palata Srbije je zapravo i u jednom simboličkom i političkom i operativnom smislu daleko mesto koje bi možda moglo... I to je sinulo lično vama, to Ušće? Ne, nije, naravno. Pa ne, sad ste rekli, ja sam predložio Ušće. Kome je sinulo to Ušće? Pa, razlika između predložiti i sinuti. Dakle, Beograđani su, pošto jedan osjeđanin, predložili... Koji Beograđani? Operativno. Policija je predložila. Dobro. Policija je predložila Ušće, jer u operativnom smislu, i to sam sada govorio, je lakše obezbediti skup, lakše je zaprečiti da se drugi pojave i u krajnjoj liniji ponuđena je Palata Srbije kao mesto gde će se čitav događaj desiti i imati taj simbolički aspekt, koliko god da taj aspekt postoji, da se može demonstrirati ispred Palate Srbije. Naravno, na organizatorima je bilo da odluče da li je ovo mesto mesto koje može da zameni prvobitno mesto. Prvobitno mesto je... Ok, ali čekajte, dakle, organizatori su dobili rešenje o promeni lokacije. Znači, na njima je bilo samo da kažu Ušće ili da skupa nema. Znači, tako, nisu mogli da biraju. Da su oni rekli plato, vi bi onda rekli, onda ne može. Ne, zapravo to rešenje o izmeštanju znači
istovremeno i zabranu do tada prijavljenog skupa. Da smo mi izašli danas u 11 na plato, to ne bi bilo zakonski. Da. Ne bismo imali pravo na to. To jest nismo od juče ujutro, od kada nam je premijer Cvetković uručio rešenje, imali pravo na skup koji je do tada uredno bio prijavljen. To je jasno kao dan. Dakle, skup na platovu je zabranjen. Ponuđen je skup na Ušću. Je tako? To bi bila prava istina. Da, da. Ne bih ja baš tako tu formulaciju koristio, pogotovo da se ja vratim ono što se spominje 90. Znamo što znači zabrana u političkom smislu. To znači da državnom vrhu pa, vladi nešto ne odgovara. Ne znam što znači u političkom, ali u zdravorazumskom i logičnom, ako kažete da je možete samo na Ušću, znači ne možete na Platovu. To vam je kao da ja kažem kako bih ja volala da letujem ove godine na moru, a onda neko dođe i kaže mi tvoja karta koja je trebala te vodi na more, te vodi u Vrnjačku banju. I onda ja kažem, aha, meni je zabranjeno da letujem na moru, zato što ja imam kartu koja me samo jedino vodi u Vrnjačku banju. A čekajte, da li je Novi Beograd, pogotovo Palata Srbije, centar Beograda? Jeste. Ajde da budemo šitni, nije baš tako. Ali čekaj, pa nije baš tako. Ma nemoj. I to je deo grada gde veliki broj građana može da vas vidi. Ma nemojte. Nikad niko nije protestovao, dakle, ispred Palate Srbije. Prosto, to nije simbolika Povorke Ponosa. Ali ima dobar deo javnosti, evo, koji se sad pita zašto ste se inatili toliko i šta je problem, ono, to pa... Dakle, evo i ministar Dačić kaže pa ljudska prava se ispoljavaju nezavisno od lokacije. U čemu je problem? Zašto? Šta je bio problem? Mislim, to su tako banalne stvari. Mislim, kakva Palata Federacije? Po čemu mi pričamo? Mislim, to besmisleno je pričati o tome uopšte. To je tako providno, to je tako, mislim, to su takve bedni izgovori, tako da nemoj ošte da razgovaramo o tome. Okay. To je besmisleno. Cilj Povorke nije bio da pošalje lažnu sliku, da skup može da se desi i da neki ljudi mogu negde da održe protest i da sve prođe kako treba. Da. Nego je cilj bio da se pošalje realna slika i mi smo bili spremni da koračamo između kordona više hiljada policajaca, unapred svesni bezbednosnih rizika, znajući da 2009. godine u Srbiji je Povorka moguća jedino i samo na takav način. Ja sam od juče ujutru tužna zato što slika koja nije, ne da je otišla u svet, nego je otišla isto i onoj deci koja će jednom napuniti 18 i jednom napuniti 22, jeste slika da je dozvoljeno nasilje, da je u redu da jači tuče i maltretira slabijeg. Znate, u ovom slučaju mislim da smo svi u neku ruku gubitnici. Radi se o činjenici, pričali smo o tome, vrlo dobro smo i lepo debatovali i razmišljali. Šta je suština? Dakle, održati Povorku Ponosa na način na koji to je jedine moguće, a pri tome svi mi znamo da ne bi bilo ulepšana slika Srbije, ne bi Srbija u toj slici bila bolja nego što jeste. Upravo zbog toga što postoje oni koji žele da biju ili ubiju, Povorka se ne održava na platovu, nego se održava na Novom Beogradu ispred Palate Srbije. Dakle, nema zamena teza. Moj lični stav je bio, i to organizatori znaju, da je daleko bolje održati Povorku Ponosa i pokazati da su oni gubitnici ili nisu, bez obzira što su, kakve su sve ozbiljne stvari spremali, čime su sve pretili, do toga nije došlo. Povorka je održana, to je glavno. Država je uspela da obezbedi i nije bio polomljen Beograd, nije bio slomljen Beograd, nije bilo žrtva. Za mene je to u nekom, kada govorimo i kao organizator i kao neko ko je iz politike, a ko se bavi ustavnim pravom profesionalno, ono što je moglo najviše da se dobije. Ali jedino što se ne bi dobilo, to je da oni urade ono što su hteli. To je bilo na volju organizatora, to nije sporno. Dakle, poenta je bila ta da država ne može da garantuje u centru Beograda bezbednost skupu između 300 i 500 ljudi, dakle, koji bi došli na taj skup. I to je ono što je najtužnije, najstrašnije i najviše uznemirava zapravo sve nas od juče. A evo sad, dakle, rekli ste to, pa šta sad Novi Beograd, zar to nije Beograd i tako dalje. Ali ono što isto ima, što bi moglo za vas da bude važno kao moment, da u tom rješenju koje je dostavljeno kao promjena lokacije se pojavljuje taj podatak da se oni premese na Ušće, a da se sve poziva na službeni list grada Beograda iz 97. godine.
I vi ste to rešenje takođe kao odporaž dobijali da ne možete protestovati u gradu, nego na Ušću. I sad vama odjednom to deluje... Znači, u subotu se to rešenje poteže. Što se to rešenje pre mesec dana? Da budemo krajnje sklijesmo. Mi smo stalno dobili rešenje u tim godinama od zabrane skupa i uvek smo održavali skupove. Dolazili smo, tukli su nas, hapsili su nas, i evo nas gde smo danas. Ono što hoću da kažem... Hoćete krajnje iskreno da kažete da su oni morali da se pojave danas na platovu? Ne, mislim da, i to ono što želim da vam kažem, da je naše društvo pre svega duboko patrijarhalno. I ovaj problem sa seksualnim manjinama je samo jedan u nizu problema. Da se setimo odnosa prema Romima, pričali smo i ovdje u emisiji na tu temu. Nasilje u porodici. Znači, ovo je samo jedan segment velikog broja problema zbog toga što naše društvo nije dovoljno razvijeno. Smatram da to ne može da se uradi ni preko noći, ni jednom paradom, a pogotovo ne policijskim hapšenjem i pritiskom. Da je to pitanje evolucije. Srbija 90-ih, Srbija danas. Dve različite Srbije. Srbija za 10 godina, da, sigurno Srbija u kojoj će moći da se održi parada bez problema. Ali smatram da idemo korak po korak. I ovo što je ministar rekao, isto verujem da je bila velika pobjeda za ovu paradu, da je održana bilo gde, bez incidenata. Pa sljedeće godine se ponovo prijavi skup, pa se održi u centru grada. Mora da postoji evaluacija. To se vi zavaravate. Ja se ne zavaravam. Evo, ajte da pogledamo šta se dešava sa ovim grupama koje su tele da spreče skup. Imamo 46 uhapšenih. Kada? Inicijativu. Zar oni nisu mogli... Koji će prekršajno da odgovaraju zbog toga... Pa ja se slažem s vama, kažem, evolucija. Idemo korak po korak. Ono što ćemo mi da uradimo... i što se sprema za sljedeću nedelju, podnosimo inicijativu za zabranu svih ovih organizacija pred Ustavnim sudom. Znači, svim organizacijama koje su učestvovale i u pretnjama, prebijanjima, pa ja mislim da je to svima jasno. Znači, pre svega se odnosi... Ajde, vi recite da bude jasno svima, problem, kažete sa tim, pre svega se odnosi inicijativu za zabranu zajedno sa tužilaštvom za zabranu rada ovih organizacija u Ustavnom sudu. Pre svega Obraza, pre svega Dveri i svih ovih drugih organizacija. Da ne pominjem 1389, a podsjetit ću vas, mi smo pre 6 mjeseci kod Ministarstva pravde već podnijeli inicijativu koja ovih dana će se razmatrati za zabranu nacionalnog stroja. Znači, mi uopšte problemosti nemamo. I šta se desilo? Prosti. Dakle, podnijeste inicijativu za zabranu nacionalnog stroja pre koliko? Pre 6 mjeseci. 6 mjeseci. To je redovna procedura. Pričam o Ustavnom sudu. I Ustavni sud, to tamo negde stoji? Ne, ne stoji. Ustavni sud postupa po tamo. Uređena je još jedna velika stvar. Kako postupa? Ja zaista ne bih mogao da komentarišem, ali imamo ovde sudi Ustavnog suda. Ne, 6 mjeseci, nešto traje. To normalno. To je za Ustavni sud najnormalnije, čak je vrlo brzo. Pričamo ne o redovnim sudovima, o Ustavnom sudu. Ću da kažem još jednu stvar, nešto što je takođe urađeno, a čemu se nije mnogo pričalo u javnosti, a što je vrlo značajno kad pričamo o svim siledžijima i da ih ne nazivam drugim imenima, to su izmene krivičnog zakonika. Za navijačke grupe, za ono što se desilo, ako se desilo van stadiona, predviđena je kazna od 3 do 12 godina. Taj zakon je usvojen pre 15 dana, to krivično delo nije postojalo u krivičnom zakoniku ranije. Isto tako su pooštrene kazne za izazivanje nacionalne verske mržnje. To je poruka države. Skupština je odradila posao, vlada je odradila posao, sada je na policiji i tužilaštvu. Ja vam garantujem, ako pogledate danas i ovo što se desa svojim hapšenjima, sledeće godine biće drugačija situacija, živi bili pa videli nije. Ima tu još jedna jako važna stvar. Sve ovo što je kolega rekao vezano za izmenu pravnog poretka, imamo i tužioce koji će sada da budu birani i nove sudije. Rak rana u svakoj državi koja želi da bude demokratski i da štiti ljudska prava su oni koji proceduralno štite. To je pravosuđe. Mi smo s tim imali problem. Nikada to nismo prećutkivali. Šta više smo ovo uradili. Nevolje je što građani kažu da, ali hoćemo već jedan put bolje. Naravno, doći će to bolje jer smo ove korake preuzeli u roku od godinu dana. To je suština priča. Može li ovo biti uteha? Dakle, da, otkazano je, da, bilo je ovo i ono, ali jemo, danas smo ukapsili 44, a sutra ćemo podneti inicijativu za zabranu ovih i onih. Pa to je tako, pa to je, ja ne znam kako, mislim, kako neko uopšte može dalje da veruje, da vam veruje uopšte. A što bi vi uradili? To su stalno, čekajte moj. Hajde me nabavljamo iz kuću vaše koracije. Ma nije, šta bi ja uradila? Mislim, ja znam šta ja radim u mom poslu. Vi treba da radite svoj posao. Ne da stalno nalazite alibije, izgovore, zašto nešto ne može. Naravno da je teško, naravno da je ne može, naravno da je rizično, naravno. Naravno. Pa mislim, znamo gde živimo. Ali znaju i oni. Pa šta misle da su oni pali s Marsa, pa nisu oni, nemaju oni iluziju o tome gde žive.
Zašto su oni pokrenuli to, da naprave tu paradu? Šta su oni hteli sa tim? Pa to su ljudi koji žele da skrenu pažnju neku svoj problem. U tome je postojala reč vlasti da će ih u tome podržati. Postojala je podrška koja je izmaknuta koliko sati pre. 20. Niko više nije hteo da stane uz njih. Gotovo. Izvolite vi, idite tamo na livadu. Čekajte, mislim. Šta pričate vi? Kakvo od... Svatate, svaka borba za neka prava, svaka emancipacija društva je vrlo bolna i vrlo problematična. Ali to mora da se čovjek uhvati u koštac sa tim. Pa ne možete stalno, znate, kad će da bude vreme? Jednog dana. Sačekaj pa će jednog dana da bude vreme. Pa proći će nam život u tome da čekamo idealno vreme kad će nešto da bude. Sad vi se tu smijete. Pa to su... Pa čekajte, pa te rečenice, pa to smo slušali pa davno. Nemoj sada talasaš vodu, čuti, sad bit će sve u redu. Samo nemoj sad da ništa se ne dogodi, pa ćemo sutra da vidim. Ma nije tačno. Nije tačno, sad mora da se dogodi, pa ćemo da prođemo kroz vatru i vodu, pa će neko možda i da strada. Pa ja taj rizik ne bih mogao da preuzmem. To ne ide tako, vidite. Ja ne znam da li s vama iko govorio. Ja vam kažem samo, izvinite moj, ja samo govorim jednu stvar. Promene se ne dešavaju bez rizika. Naravno da ne treba krljati glavom kroz zid. Treba se obezbediti, treba se pripremiti, treba se dobro obavestiti. A policija i država imaju sve informacije. Oni imaju sve informacije. Pa to i govorimo, na osnovu tih informacija je došlo do svega ovoga. Ali ima ih mnogo duže nego... Naravno, mjesecima unazad su imenom i prezimenom isti ovi ljudi, neki od njih su danas uhapšeni, najotvorenije najavljivali nasilje, najavljivali da će da počine krivično delo 20. septembra 2009. godine i država ništa nije uradila. Tužilac je pre neki dan pretnje smrću jednog od njih nazvao polemikom. Polemičkim tonom. Stigla je podrška, dakle, i od predsjednika Tadića, i od premijera, ministra policije, ali suviše kasno. Srbija nije homofobično društvo tri dana, da bi za tri dana nekakvih afirmativnih izjava ona promijenila svoj stav. Takve stvari je potrebno raditi svakog dana. Svakog dana je potrebno da oni koji imaju najveću odgovornost u jednom društvu, a to su predstavnici vlasti, dakle, podržavaju ljudska prava i da su im ljudska prava važna. Može sve da počne hapšenjem, zabranom fašističkih organizacija, ja se slažem, ali to nije jedina stvar. To je jedan proces, paralelan proces koji istovremeno mora da se odvija, jeste, dakle, afirmisanje pravih vrednosti, jeste to da se menja obrazovni sistem, jeste da država vodi kampanje kojima će da afirmiše ravnopravnost i pravo na različitost. I sad, naravno da ja mislim da je najbolje kad govorimo na emocijama i da je tu najtačnije, ali evo, da vas poštedim emocija, ali da pređemo zaista na nešto što, evo, zdrava logika kaže, sad je pomenula Dragana, Mira je to na razni način rekla. Evo, vi ste rekli, danas je priveden Obradović iz obraza. Jeste. Mi smo čitali, dakle, pre 5 dana, čitali prvo u Politici, a onda gledali na televizijama. Dakle, čovek kaže nećete proći nekažnjeno, čekamo vas, tralala. Verovatno su to naši utisci da je to dovoljno da se neko uhapsi. Ali zbog čega je onda uhapšen danas ako to nije dovoljno? Da li je to dovoljno? Naravno da nije. Postoji ono što se zove sloboda govora i nešto preko čega mi ne možemo da pređemo. Pozivanje na nasilje. Ali, šta treba kako da uradi? Kako je uhapšen Damir Dokić i Siniša Vučević? Pozivanje na nasilje, pretnja mora bude ozbiljna i sad zaista mislim da nije ni vreme ni mesto mi da ovde tumačimo krivični zakonik nekako tužilaštvo postupa. Tačno se zna da li je pretnja ozbiljna, da nije, da li može da se primeni ili ne. Ali želim da kažem nešto drugo. Čekajte, zašto je on uhapšen danas? Zato što je zabranjen njihov skup, to znate, oni su se okupljali
nisu poštovali policijsku naredbu i oni su pohapšeni. I određene prijetnje. To je bilo to. To je bilo, jeste. Naravno, znači, to je prekršaj. Znači, njegove prijetnje nisu bile ozbiljne, a Damira Dokića su bile užasne. Kad bih ja mogao da odgovorim, videli bi da vaše pitanje je izlišno. Znači, to je prekršeni postupak, a u ovom trenutku tužilaštvo razmatra podnošenje krivične prijave upravo zbog prijetnje, ovo što se radi. I prema mojim saznanjima, naravno ne znam detalje, bit će podnete krivične prijave protiv određenog broja lica upravo zbog pretnje koje su izrečene. A ima li nešto, izvinite, ima li nešto u tome, u toj razlici, kad Damir Dokić preti ambasadorki Australije? Znate i kad neko preti neznanim ljudima? Znate da razlika? Pa onda je ta pretnja užasno ozbiljna, kao što je, kad je, se ovde dešava užas i užas svaki dan. A vlada se probudila na dan kada je prebijen Francuz. Znate gde je razlika? Gde je razlika? Znate da je čitav arsenal oružja pronađen kod Damira Dokića kući. To čini pretnju ozbiljno. Možda u ovom slučaju isto će da se pronađe arsenal oružja, ali dok se ne pronađe, tužilaštvo mora to da ceni. Mladen Obradović je na svim snimcima iz 2001. godine, kada je više desetina ljudi prebijeno na prvoj paradi ponosa u Beogradu. A to je ovo što sam dalje teo da kažem. I ko je uhapšeno 2001. A svi su na snimcima, znači vidi se na snimcima iz 2001. tačno ko je prebijao. Ko je priveden, uhapšen, optužen? Mislim da ako sad uđemo u tu priču šta se sve u našoj zemlji događalo od 2001. do danas i ko snosi odgovornost, daleko bi nas odmakla. Da, ali kad bi odgovorili jednostavno pitanje ko je od njih uhapšen, odgovor je bio niko. Nije postojala spremnost političkih struktura da se tim obračuna. Od 2001. Nama premijer ubijen 2003. Jel da li je suđenje okončeno dan danas? Dan danas traje pred trećim stepenom za ubistvo premijera. Znači, niz problema postoji u društvu i zašto mi nismo zreli da se obračunamo sa svim problemima. Korak po korak napravili smo uslove u zakonodavstvu, doneli smo zakone, ovi su lišeni, lica su lišene slobode, postupak ide, zaista ne možete očekujete sve da se uradi preko noći. Što se mene tiče, gospodine Čipliće, mi zaista možemo da pričamo o onome što je ova vlada uradila, a zakon o zabrani diskriminacije donela ova vlada. Izmjena ključnog zakonika, ova vlada. Ova vlada je podržala paradu. Da je ovo bilo pokriće. Mi smo doneli zakon o diskriminaciji, dovoljno smo rekli o toj temi, a onda ćemo da vam kažemo, evo vam ušća, koje vrsta diskriminacije. Ja mogu da brojim 10 koraka konkretni koji su uređeni. Pravimo pauzu i čula za 10 koraka. Pravimo pauzu. Da, evo sad se malo resetujemo i pričamo ovde dosta, čini mi se, pod visokom temperaturom, a takođe se to pojavlja u javnosti kao jedan dobar deo nerazumevanja zašto je to toliko važno i kako je to ispalo da je to jedna od glavnih tema i kako to da ti večera sa velikim emocijama govoriš o tome, što je to toliko važno pored toliko stvari? Nije meni, nije stvar povorke, ponosa, homoseksualaca, lezbijki, mislim, to je samo jedan događaj. Ali ono što je meni u ovom slučaju strašno važno, što sam ja potpuno izgubila poverenje u ovu državu. Ja koja sam veliki kritičar vlasti, spremna sam da stalno nešto se bunim i da stalno nešto se tu džapam, ali ja sada se osjećam potpuno izgubljena. Ja sam pored svega verovala da ova država, da policija, da vlast ima mehanizme kojima može da zaštiti ljude. Da ljude zaštiti bilo kakvi da su oni. Ja sada više nemam to poverenje. Ja se osjećam uplašeno da znači bilo ko, neka grupa, neko ko ima svoje nekakve ciljeve, ne znam nija kakve, znači može ovako, može da napiše ovako, meni da pošalje tebi, nije bilo kom. Kaže, ja ću da dođem da te ubijem, osakatim tog i tog dana u toliko i toliko sati, potpis, taj. Ja dođem u policiji, kažem, pogledajte, evo vidite oni meni pretnog, ne možemo ništa da uradimo po tom pitanju, najbolje ili da se preselite, ne znam, u Obrenovac tog dana i tamo da živite ili da ne izlazite iz kuće. I to je, meni, eto, mene to poraža. Tako da, ja da vam kažem, ova cela stvar oko prava homoseksualaca i lezbijki, to će biti u redu. To će jednog dana da bude u redu, jer to je civilizacijska stvar. Znate, to što se dešava sad u Beogradu, dešavalo se u raznim krajima sveta, nekada davno, kad su se
ti ljudi borili za svoja prava. Posle stiglo dotle, društvo je naučilo neke lekcije, shvatili su, ljudi su dobili svoja prava i sve u redu. Tamo se danas normalno živi. I mi ćemo tako jednom živeti. Odlagali to ili ne, to će da bude ovde. Bez obzira da li ja to želim ili neko to ne želi. To je neminovno. Ali mene ovde u ovom trenutku najviše poražava ta činjenica da je država se povukla. Eto, ja to tako doživljam. Znate, sad vi kažete nemate ingerencije, ovi ne zna su, ovo ministarstvo, ovi sad dok ovi ne done. Znate, to ja kao običan građanin, ja samo vidim ovako, država i građani. Ja vas sve doživljam kao, eto, vi ste vlast, imate, znači, mogućnost da nešto promenite. Jer ja ne znam kako da to promenim. Ja sam nemoćna. I mene to, ta nemoć nije, zapravo frustrira. Dakle, dobro je što je Mira večeras ovde, ali ovo nije samo njen utisak. I videli ste u ovih proteklih 48 sati da to se pojavljuje u tim formulacijama. Kapitulacija države. Država je kapitulirala pred raznim sineđijama. Neki su čestitali obrazu Dverima, grupaciji 1380. Bravo majstori, ja Ana, super, uspjela. Da je bilo bolje da je bilo održano. Jer sad oni... Pa dobro, vi sad to možete govoriti, vi nemate pojma šta bi se desilo da je održano samo i da bi mi večera sedeli sa zavojima ovde i pričali ovo istu priču. To sad možemo da nagađamo. O tome da, vi sad kao imate garancije da je bilo na Ušću, ne bi oni učinili ništa. Da, je to vrlo izvesne policijske zanatske garancije, sve sa crtežima, šta bi... A mogli ste znati, ako vi kažete da ste vi pregovarali sa njima, mislim da ste verovatno razgovarali sa njima tri dana ranije, mogli ste znati da oni na Ušće neće pristati. I da je to jedna ponuda na koju niko prihvatiti neće. Ja moram da kažem da ne znam o kakvim operativnim podacima vi govorite, ali nama ni u jednom momentu na sastancima, dakle sa predstavnicima MUP-a, nisu predočeni podaci koji su nas uveravali da sve i da pristanemo na nekakvu drugu lokaciju, o čemu dakle nije bilo reči niti jednog momenta, da bi stvar bila okej i da bi ljudi bili bezbedni. Dakle, ljudi bi sve jedno i tada morali nekako da odlaze kućama i nekako da se vraćaju u centar grada. Danas su nasilnici po čitavom centru grada sačekivali ljude, viđeni su momci koji su jutros, dakle, na Zelenom vencu izlazili iz autobusa sa bejsbol palicama. Oni su krenuli da tuku ljude, da ubiju ljude. Tako da, apsolutno nikakvih takvih garancija nije bilo. Ono što je tužno jeste da se država da povukla pred grupom nasilnika. Ono što je još tužnije možda meni jeste da, dakle ponavljam, ne samo što je ta slika otišla u svet, meni to nije na prvom ni na drugom mestu, meni je tužno da ja gledam tu sliku, tužno mi je da gradonačelnik reaguje i eksplicitno zapravo govori o protiv nasilja onda kada je brutalno napadnut i pritučen strani državljanin. Dakle, pre desetak dana je jedna devojka zato što su je navijači koji su uleteli u noćni autobus 56 percipirali kao lezbiku, tučena 30 minuta, dakle na relaciji od Ade Cigalije do centra grada. Niko nije reagovao, dakle bio je pun autobus. Ona je polunesvešćena otišla u urgentni centar. To se znalo, o tome su pisali mediji, dakle niko o tome nije govorio. To sve zajedno jeste tužno. I ja mislim da Srbija jeste pala na ispitu ovog vikenda, a danas i od sutra, ukoliko tužilaštvo i pravosudni organi, dakle, na temelju podrške koja jeste dobijena proteklih par dana od predsjednika, premijera, nekih ministara, zapravo krenu da rade odgovorno svoj posao, procesuiraju i da krivično odgovaraju svi oni koji su mjesecima unazad, godinama unazad pretili, javno prijavljivali krivična dela koja su već počinili ili koja će tek počiniti, tek onda ćemo zapravo moći da kažemo da živimo u državi koja poštuje zakone, a ne princip nasilja. Slikovito rečeno, bojim se da smo i vi i mi odustali od ispita ovo danas. Ja ponavljam, da li je sam događaj je čin i simbolika koje je morao da se održi i na Ušću, Ušće, Palata Srbije, dakle, na kocku smo stavili isključivo mesto održavanja
i zaboravili smo simboliku događaja. Ali oprosti, vi ste izjavili da je parada ponosa promocija slobode. Tako je. To ste izjavili pre nedelju dana. Kad donesete odluku da to ne može biti na platou, nego na Ušću, što to znači? Promocija slobode na Ušću. Ja... Ali ta sloboda ne važi za centar grada Beograda, jer tu treba da se traži dozvola od obraza, jer to pripalo njima. Ajde njihovi da kažemo prvo otvoreno koji je scenariju bio. Dakle, može plato i 500 metara trase koliko je bilo predviđeno, gde prolazite pored zgrada, sa kojih može da se baci što šta. Znači, to je bilo za očekivati i znalo se da to može, do toga može da dođe. Imate ulice koje morate da zakrčite. Imate ono što je za gerilsku borbu po ulicama, pa pobogu, to je stvarno... Prosto, dolazi Biden ovde. Da li bi neko rekao Bidenu, izvini, nemoj da sletiš ovde, primit ćemo te u našoj rezidenciji u Batajnici i ne dolazi u Beograd. Pa to je zanimljivo pravo, ali nije pravo. Biden je potpredsednik američke vlade i vi možete, imate zakonski osnov da preduzimate određene mere. Nemate zakonski osnov za zaštitu ljudskih prava, a usvojili ste zakon protiv diskriminacije. Pa mi se izgleda da razumemo. Ja sve vreme kažem, niko nije zabranio skup. Mi a kako niste, ako ste rekli, skup je dozvoljen, ali ne može u centru grada? I onda morate... Pa time ste dali kompliment, zar ne? Niste mi usrećili sve ove razne navijače tim? Usrećili smo navijače onog trenutka kada se odustalo od protesta. To je njihova pobeda. A sa druge strane, svakako da nećete reći da je Palata Srbije gde sede ministarstvo, sedi policija, da je neko predgrađe Beograda. Pa upravo smo i ponudili, ako organizatori žele simboliku da tu ispred Palate naprave to. Ali simbolika je bila ta da kad su pitani i vas i mnoge druge da li bi se simbolično pojavili na čelu te kolone da bi time dali poruku ovima da ne smeju da udaraju, simbolično nekako ste svi bili, odgovor je bio nije u Beogradu, nisam u Beogradu, bio je odgovor vašeg šefa kabineta da ste bolesni. I da nećete moći da budete na toj paradi. Dakle, bilo je zanimljivo da nije bilo nikog, a ili je bio taj zanimljivi odgovor, mi smo svoj stav pokazali time što smo doneli zakon protiv diskriminacije. Dakle, da li je i time simbolički nešto poručeno ovim momcima? Dakle, mislim, Dačić kaže da smo mi došli na čelo parade, rekao je to u šaljivom tonu, a možda i misli ozbiljno da smo mi došli na čelo parade, možda bi bilo i gore, možda bi tek tada došli. Da. Šta vam je bila bojazan? Zašto je bio problem da se pojavite na čelo tog kolone? Vi niste mogli, mi smo u vladi pričali o tome. Razmatrali smo primjer hrvatske vlade 2002. 2003. godine, kada se ministar unutrašnjih poslova, jedna potpredsjednica tadašnje vlade, pojavila. Mi smo raspravili o angažovanju, eventualno angažovanje ministra, eventualno određivanje jednog ministra koji je bio u ime vlade. Politički stav je bio da nijedan ministar ne može da dobije zapravo obavezu da se pojavi, da u ovom trenutku, s obzirom da pričamo o ovakvim uslovima kakvima danas živimo, vlada ne treba, osim logističke pomoći, da pruži i tu vrstu pomoći, da kaže jedan ministar ide... S kojim razloženjem? Zašto? Sad govorim, politička analiza je kazala upravo to. Dakle, daleko je važnije da se parada održi, da kroz saradnju sa policijom parada bude obezbeđena, a da niko nema obavezu da ode. A što? Pa to je bilo procena, što? Tako smo se dogovorili, tako je bilo većina ministra. Pa kako vam je to objašnjeno? Valjda je neko rekao što da ne idem tamo, pa sam rekli zato i zato. Kako ste vi razumeli to? Zašto nije dobro da odete tamo? Upravo ovako, kako sam im rekao, mi smo raspravili oko toga da li će biti... Ne, rekao sam rezultat rasprave, ali koji je bio argument? Zašto nije dobro da se pojavite tamo? Zašto je važno da... Pa to je... Ako bi se moje mišljenje na tu temu. Prvo, ako pričamo ide na ustavu ministara, posle se pitam daleko deli uverenje ili ne, da li bi trebao da ide na skup ili ne. Ako naravno pričamo o državnom funkcioneru, tu je moj stav, mislim... Vrlo jasno, država će dokazati da je demokratska, da se poštuje ljudska prava. Ako parada ponosa može samo da se održi, da ne mora niko da dolazi, da nema policije, pa da nema ni političara. Samo pojavom bilo koga od ministara
smatram da je opet pokazujemo Siliđima da parada ne može samo od sebe da sam. I time nismo zadovoljili ni ovom slučaju. Dakle, ne može, pa nigde u svetu nije to moglo. Ja moram da kažem šta da je, pošto je genetska populacija, inače svuda u svetu, posebna manjinska grupa, ni zbog čega drugog, a ona zbog toga što se najčešće u ovoj skupini osporava čak i pravo na okupljanje. I videli smo da Srbija takođe potvrđuje to. Ovakve izjave, dakle ovo što ste vi malo pre rekli, ne delim ta uverenja ili ne znam nisam ko ne ja deli. To rekao. Ja sam rekao da ministri, zašto je pojedinačno neko nije hteo da dođe, jeste možda iz razloga što nema vremena ili ne deli uverenja. A koje uverenje? Pa možda ne smatra da, odnosno, nije pripadnik seksualne manjine, nego seksualne većine. Ama ne radi se o seksualnoj čekajte, molim vas, samo sa seksualnoj orijentaciji sve je. Zašto bih ja išao na neki skup ako ne delim uverenja koje promoviše taj skup? Mogu li su tako da razmišljaju? Složit ćete se da je to normalno. A druge, ne, molim vas, to je pozicija nekog kao građanina. Pa zašto bi ako građan išao na skup, da ako ne znam... Ama vi niste građan, vi ste političar, ja sam, vi ste vlast. Ali da ste me slušali, ja sam u dva dela rekao. Ali kao ja ministar slušala, se postavlja pitanje sebe. Da li je potrebno prisustvo ili nije. Jer ako jeste, onda Srbija nema zadovoljni nivo demokratskih sloboda i poštovanje ljudskih prava. Pa tome pa se to radi ono, da nema, pa vi čemu... ste ti koji morate da se borite sa ti zajedno da se podiže Slažem nivo se, pa demokratske sve. Pa to upravo i radimo. I ovo emisija tome doprinosi. Dakle, i ovako, zakon... to je ta zamena teza o kojoj se govori. Seksualna orijentacija nije uverenje. Uverenje, dakle, zaista, sistemi... Zaista, stručak, izvinjavam se ako sam promašio reč. Ništa loše nisam mislio. Sistem vrednosti, dakle, koji Povorka Ponosa je želela da promoviše, jeste isti onaj sistem vrednosti koji vi kao predstavnik vlasti ne samo da treba da delite, nego treba da promovišete. To je pravo na različitost, pravo na slobodu i pravo na ravnopravnost. Tako da ne znam koji od ministara ima... Da li je vlada zvanično danas... Samo da me ne prekidate. Molim vas, nemojte zamenjujte teze. Vlada je podržala skupinu. Zašto pričamo o tome da li neko deli te principe ili ne? To ste vi pričate o tome, ne ja. Ja sam pričao potpuno da dakle, ono što jeste pitanje, nije, i kako smo i počeli ovo mislije, nije pitanje da li neko deli uverenja, da li neko podržava ili ne podržava. Ali pitanje da li neko brani pravo na ljudska prava ili ne. I sad kad pričamo o ovome i kad ministar kaže bilo bi bolje za nas da se održalo i na Ušću, a da pošaljemo tu poruku. Da li bi u tom smislu bilo bolje da se održalo sa vama, sa celom vladom na čelu te kolone? U smislu poruke ovima što su nadzrvljani juče i vikali pobedili smo. Nemojte pogrešno shvatiti, ja zaista ne bih ništa protiv da budem prisutan. Svojim prisutom bih želeo da pokažem siledžijama i svi ovim koji pokušavaju da pravi incidente i da tuku i devojke da puce po Beogradu, da to više nećemo dozvoliti. Samo vas to pitam, da. Iz tog perspektive zaista nemam problem. Ali kažem, mislim da to treba da je individualna stvar svakog pojedinca i da odluči da li želi da podrži ili ne. Ama niste vi pojedinac, vi ste vlast. Ja pričam za druge ljude, ja sam rekao za da bi druge, bio. Dobro, ja sam druge, rekao, ja da. Sam mislila da govorite za sve. I ono što mi je vrlo značajno, iz perspektive posla kojim se ja bavim, da nikakvo nasilje ne smije da se toleriše i ovde se slažem s vama, iako smo se dosta raspravljali, da je ovo test. Ali nasilje čini se na posredan način se istolerisalo ovom odlukom da parade ne bude, to jest da je bude na Ušću. Ono što ministar rekao, mislim da je to zajednički ustupak koji ne treba bude napravljen. Vi mislite da je trebalo da pristanu da bude parada na Ušću? Da se pokaže da parada može da se održi uz najmanje moguće bezbednosti. Nažalost, nismo do kraja izložili samo koje su to bile opasnosti. Dakle, ja sam završio kod ulica. Strane ambasade, ne zna se tačno koje su bile ugrožene. Znalo se da je deo navijača spontano, možda i istorijski događaj u odnosima među navijačkim grupama, da su se sve tri najveće u Beogradu objedinile i dogovorile šta i kako da rade. Da zametnu incidente po Beogradu kako bi razvukli policiju. A pri tome, najveći... Čekajte, sve se to zvalo, znalo. Tako je. A zna se ko su vođe tih navijača. Zna se ko su to navijači. To se sve zna, ti dan ne radi. To radi masa ljudi. Okay. A da je pokačen vođa... Znači, ti koji su naišli na te podatke gde oni planiraju ambasada, znači, tačno znaju koji vođa je telefonirao kome. Mislim da je to na svakom Facebooku, na svakom... Apsolutno. Da to nije nikako pitanje velike bezbednosti. Ne. Sada i vi i ja, koji nismo bezbednjaci, raspravljamo na način koji, ja mislim, da nije korektan. Radi se o tome da su oni u masi, on njima više nije bio važan vođa, oni su imaju alternativne vođe. Oni bi u masi došli, to je ono što je ključ priče. Vlada kada je predložila Ušće, predložila je, imajući u vidu, može plato uz veliku štetu,
i može ušće, gde ne bi došlo do najvećeg broja ovih ružnih stvari, gde ne bi Beograd bio rasturen, gde ne bi imali tučnjavu po ulicama s policajcima. Pazite, ono što je jedan od ključnih podataka koje smo imali, da nisu učesnici parade ponosa, povorke ponosa, bili samo cilj, nego i policija, da se snima navijačke grupe obračunaju. Pa za Boga, politička odluka da kada imate sve to u vidu, pokušate da pronađete rešenje i kompromis. Ne možete sada kazati, mi smo bili potpuno neodgovorni, pa smo ćutali ili smo se uspaničili. Ne? Mi smo morali da zaštitimo ljude i imovinu. Ali, i da se sve to desi i da obezbedimo slobodu. Ali da li je onda sada poruka onoga što vi govorite da ste, kako god okrenemo, da je ovo bio pored države pred sinačima? Ne, nažalost, ja sam rekao, ovo je odustanje od ispita, nazvan kao partnere, organizatore. Ok, zajednički pored iz vašeg utiska. Trebali smo da to učinimo, ne može država da izvede povorku, ali smo mogli na ovaj način da je obezbedimo. Ali ste poraženi. Je to zaključak? Znači, vaš utisak je da ste zajednički poraženi. Zato što nije održano. Zato što nije održano, dobro. A da je poraz. I da ste se povukli pred ovima. Ovima nekima. Pa mi se nismo povukli, nismo zabranili. Da li, veoma je velika razlika. Stvari su krajnje jasne. Nije zabranjena. Da je zabranjena, to bi bilo poraz države. Odustalo se. Ok. Kad kaže ministarka pravde, nije niko jači od države, a sad slušamo sve ovo, šta su oni sve planirali, na koju ambasadu, koliko je nađeno ovoga i onoga, i rezultat je ovaj večerašnji razgovor, da li to zvuči uvedljivo? Ili da, jesu jače države? To sigurno nisu, ali borba protiv svake vrste kriminala nije laka i treba neko vreme. Ne zaboravite šta smo sve preživili, šta se sve događalo. Pa to ćemo tek da vidimo. To ćemo tek da vidimo da li smo izgubili. Ma jeste izgubili, čekajte, možda imate druge još bitke, ali sad ste ovo izgubili. Izvinite, kako smo izgubili kad mi nismo organizatori? Ja se izvinjam, ali postavlja se... A ne možemo mi uvesti organizatori da organizamo to? Pitanje je... Država je dakle ta koja je trebala da obezbedi bezbednost na prijavljenom skupu. Pitanje je bilo da li je neko jači od države ili nije. Naravno da niko nije jači od države. Da li su nam ubili premijera? Jesu. Da li se ovo nije održalo? Jeste. Da li je država jača? Jeste. Znači, možda u bitku nismo dobili... Kako smo zašli sad od te tautologije? Evo, vrlo jednostavno. Da li smo u bitku izgubili? Pa i da jesmo. Rat se nastavlja narednih dana i sigurno će država da pobedi. Ali ono što je važno da naučimo lekcije iz cele priče, jer ovo nije problem uopšte vezan samo za Srbiju. U zemlju Evropske unije, krenut Litvanija, Letonija, Poljska, pa isto nisu održane parade, Slovačka. Znači, a da ne pričamo o islamskom svetu i tako dalje, tako nešto je nezamislivo. U svim zemljama Evropske unije bilo je problema, vremenom je sazrevalo. Očigledno da Srbija u ovom trenutku imala problem, u svakom smislu i organizacioni, sigurno u narednim godinama taj problem će da iščezne. I država jeste jača, ali ne treba da zaboraviti... Ali zaista ne govorimo samo o ovoj paradi i o pravima homoseksualaca. Znači, nabrojili smo samo šta se desi u nedelju dana. A dešava se svake nedelje. Dakle, navijači i razni ti tipovi koji imaju razne predznake i razne majice i razne obilježje, divljaju po gradu. Divljaju, to jeste. I ne možete, i oni imaju taj osjećaj da im ne može niko ništa. Pa ja mislim da će ih prevariti osjećaj. Ima tu drugih problema, još ozbiljnijih, ako tako što može da se kaže, u Beogradu danas je najjeftinija droga u celom regionu. To je problem. Da li se oni drogiraju, da li to vuče krivična dela? Pogledajte zatvor, primjer. Pre 3 godine imali smo 6.500 zatvorenika. Danas imamo 11.000. Jel država radi? Radi. Da li nivo kriminala smanjio? Ne. Slično. Ne možete da očekujete samo od policije i tužilaštva da sbijemo, hapsimo pa do besmisla. Treba raditi u školama, treba raditi sa decom, treba obrazovati ljudi. Ali čekajte, ako vi večeras ovde senzacijalno izgovarate na samom početku i sada i pominjate drogu i prodaju droge i da je to vezano za te iste o kojima govorimo cijelo večer. Jeste. Nemoguće da vi to znate, a da ne zna sudstvo, tužilaštvo i policija. I da vi tražite dokaze i da se čeka moment kad neko išeta negde u grad pa da bude ukapšen. Kako je moguće da sve to znate, a ništa se ne reče? Ja mislim da je medijski odgovor sasvim jasan. Više je pohapšeno ozbiljnih dilera droge u ovoj godini nego u prethodnih ne znam koliko. Jer je država pokazala odlučnost i to radi.
Jedna grupa, druga, treća, uopšte imena nisu bitne. To su stotine kilograma droge. To nije samo organizovana kriminalna grupa vezana za Srbiju. To je Bosna, Hrvatska. Znači, nema droge. Molim? Pa znači, nema droge. Ne. Pošto su te stotine kilograma zaplenjene. A što mislite da ne treba da se hapsi? Ne sad nešto hoćete da kažem. Nego sad vi pričate o tome da je, da je policija uspešno hapšena. Da je učinjeno više nego svih prethodnih godina i da je to postupak koji traje. Ja kažem, danas je više oslobođeno toliko i toliko lica zbog napada građana. Vi kažete, to zaista ne. Hoću da kažem. Da ste vi uspešni, mislim da je vlast uspešna, ali da ipak gubi bitke. Ne, ja hoću da kažem da vlada ozbiljno radi. Mi smo izgubili jedinu bitku. Da, nismo našli kompromis. Dakle, da ste se povukli pred pretnjama nekakvih čudesnih grupa koje inače zovemo nekakvih minornim, beznačajnim grupacijama. Ja bih volao da imamo zamenu teza. Da je srpska država bila nemoćna, ona bi zabranila skup. I rekla, ni po koju cenu. Nemojte da ne razmišljate. Pa nemoćna je. Jer ne možemo da kontrolišemo. Mi smo predložili netačno. Netačno. Rekao je da možete da kontrolišete na Ušću. Ne, mi smo rekli, znate, ovdje ima stvari oko koji se možda malo i zato što nismo bili uključeni u to na jedan potpuno opušten način pričamo. Ono što je moglo Beogradu da se desi, a nije se desio, ovo je uspeh. Ali ono što je moglo Beogradu i u Beogradu da se desi je bila ozbiljna stvar sa kojom svaki ozbiljni čovjek mora da donese odluku. Znači, moglo je, dakle, po svaku cenu da država pokaže da može tu. Evo da ali šta bi onda imali pored? Ali evo, dakle, kad to kažete, onda je poenta toga da mi govorimo da je poraz to što je postala ta pretnja da se u Beogradu desi tolika strahota zato što neka grupa, koliko su oni procenili, od 500 ljudi maksimum ko će da prošete građe. Tako je, koja bi izazvala toliki gnev, toliko nasilje, paljenje ambasada. Ako mi živimo u državi u kojoj toliko toga može da se desi, i toliko ambasada da strada i toliko žrtava da padne zato što 500 ljudi ko će da prođe, pa zar mi se ne čini da je to poraz? To je poraz društva, a ne države. I to je ono što je još gore. Ja mislim da nećemo naučiti lekciju i neće se puno toga promeniti sve do onog momenta kada predstavnici vlasti prestanu da govore i počinju svoje rečenice: ja ne delim njihova uverenja, ali ja nisam pripadnik te populacije, ali neka ih. Ja ne delim taj sistem vrednosti, ali mi smo usvojili zakon o zabrani diskriminacije. Dakle, ponavljam, to je ono što sam malo pre pokušala da objasnim. Nije reč o tome da je seksualna orijentacija sistem vrednosti. Seksualna orijentacija je pravo koje je trenutno, dakle, branjeno u 5 domaćih postojećih zakona. Dakle, to već jeste postojeći sistem vrednosti. To već jeste nešto što postoji, što je ova vlast donela i usvojila. Dakle, nema više tih izgovora i onda tog momenta kad, dakle, s tim ograđivanjem prestane i kad se shvati da su ali to ljudska prava, stvari će se mijenjati. Imate ovdje večeras jedinog ministra, ja mislim, u istoriji srpske vlade, koji je bio toliko hrabar da pre, ja mislim, jednu godinu dana javno kaže da se on zalaže za pravnu regulativu homoseksualnih braka. Tako je, mi imamo sjajne primere. Imate ministra koji je izašao javno, znači nije problem u tome da se oni deklarativno izjašnjavaju ili ne. Postoje pojedinci, naravno, kao što je gospodin Čiplić, kao što je Marko Karadžić, državni sekretar u ministarstvu, kao što je zaštitnik građana, gospodin Saša Janković, kao što je pokrajinski ombudsman, da, naravno da postoje primeri i ova podrška koja je sad dobijena nekoliko posljednjih dana govori da se stvari menjaju i da stvari mogu da idu bolje u Srbiji, ali je potrebno da ne bude povorka ponosa povod za takvu kontinuiranu podršku i afirmativne poruke. Jeste, potrebno je svaki dan da se radi. Da li vam neko u vladi rekao, čekaj... Ne, nikad niko. Nikad vam niko nije rekao, da li si ti pitao nas, da li se vlada zalaže za to? To je moj resor. To je moj resor i naravno da u stvarima koje dodiruju drugi resore se dogovaramo. Ali ono što dodiruje samo moj resor, mi raspravljamo na taj način da osmislimo ideju. Naravno, pravni poredak je temelj i krov svega. I sve što je moguće i obaveza nam je, što se tiče unapređenja ljudskih pravila, sve što možemo da unapredimo, mi to radimo, to je dakle ovaj resor. I zakon o zabrani diskriminacije, i zakon o nacionalnim savjetima nacionalnih manjina, i romska strategija.
A da li je vaš utisak kao ministar da možete mnogo hrabrije i mnogo smelije reći, pa eto i te stvari, da se založite za legalizaciju homoseksualnih brakova, što nikada niko nije uradio, ne samo od ministara, nego ne znam da je to neko javno rekao, a da možete mnogo više reći, a da možete mnogo manje uraditi. I kad se desi ovakva stvar, kad treba da se uradi nešto na delu, da ste tu bespomoćni. Mi smo govorili o istopolnim zajednicama, a ne o homoseksualnim brakovima, pošto su to stvari koje zavise od Ustava. Kod nas je u Ustavu zapisano da je brak zajednici između muškarca i žene. Dakle, ne možemo bez promjena Ustava uvoditi homoseksualne brakove, ali smo raspravili na temu i to je bilo određeno savjetovanje istopolnih zajednica. Nije suština to. Ja bih više volio da se uradi, a manje da se priča. Jeste promocija bitna, ali... Samo vas pitam ovo, znači govorili ste mi da je ovo promocija slobode, da je ovo jako bitno, i kad je došao od tog dana, ne može. Ja kažem da može. Aha, i da je bilo mudrije tamo da se uradi, zato što je tamo lakše obezbediti. I da smo svi ostali čvrsti, mi bi danas bili pobednici, a ne bi bili oni koji nisu došli na dvoboj. Ok, vi zamerate organizatorima što su odostali. Ne, vidite, u jednom trenutku ja sam njih dosta dobro upoznao i shvatio sam njihovo razmišljanje. Jedna rečenica koju sam njih uputio je bila da u ovom trenutku sada više ne smaju previše događaj postao javan, bitan i nema ličnih rezona. Moraju da budu mnogo objektivizovani. U tom smislu mislim da bez obzira što su intimno smatrali da bi oni lično bili poraženi ako ne bude plato nego ušće, da je daleko mudrije za čitav događaj, za sve aktiviste, za promociju slobode, bilo bitno da se održi tu, upravo pred Palatom Srbije. Bitno je bilo da se održi. Ok. Završavamo zapravo najbitniji deo razgovora i dakle počeli smo ga time ko vlada Srbijom i ko je poražen i ko je pobeđen. Dakle, ko je ovde poražen i ko je pobednik? Pobednik su... Imali pobednika? Nasilnici su pobednici. U ovom trenutku oni su pobedili. To je stvarno 1-0 za njih. A što se nas tiče, što se vas tiče, morate da smislite sad nešto, da se napravi neka nova taktika, da se razmišlja o budućnosti. Sad šta je bilo, bilo je. Mora da se razmišlja kako dalje. Jer ovako dalje u ovoj zemlji ne, prosto, ne, ako nizbrdo idemo dođavo. Jer to je sad pitanje, prosto malo postaje šire, prava jedne grupe ljudi. To je mnogo veća stvar. Dragana? Ja mislim da je pobednik definitivno gej lezbijska populacija, dakle jedna manjina koja je konačno došla na društveno-političku agendu i verujem garancijama najviših predstavnika vlasti, verujem premijeru Cvetkoviću, dakle nakon našeg jučerašnjeg razgovora, da će tako i ostati. A sigurni ste da niste doprineli ovom utisku da su pobedili razni nasilnici, da niste doprineli svojim povlačenjem i odlukom da ne budete na Ušću? Apsolutno ne. Neprisajanjem na Ušće mi smo zapravo samo odbranili ideju. Mislim da je pobedio zdrav razum i da sinhronizujem koracima, zaista ova Srbija ide u pravom pravcu, ali put ni ponevanje lak i čekaju nas još mnogo navijača i mnogo drugih problema, ali mislim da narednih godina će se vidjeti ozbiljan rezultat. Ovdje pravimo pauzu i onda se vraćamo na predloge. Šta su predlozi za proteklu nedelju, ovo o čemu govorimo na mestu broj 1, mladi Francuz za koga se svi molimo da će biti dobro, predlog broj 1. Francuz koji je prebijen u centru Beograda operisan, ali i dalje u kritičnom stanju, policija traga za napadačima. Očevici sa kojima smo razgovarali rekli su da je do sukoba došlo oko 18 sati u bašti kafića Irish Pub na Obilićevom vencu. Posle verbalnog prepucavanja pristalica Tuluza i Partizana na grupu od oko 15 francuskih navijača koji su sedeli u bašti kafića, nasrnula je grupa od oko 30 huligana i tom prilikom je nekoliko gostujućih navijača brutalno pretučeno, naveli su očevici. U tuči je povređen i konobar kafića. Kako navode, sukob se ubrzo proširio na nekoliko obližnjih bašti. Najoštrije osuđujem divljenje navijača i napade na strane državljane prethodnih dana.
Nadležni državni organi moraju da učine sve da se počinioci nasilja uhapse i najstrože kazne. Što se tiče napada, mislim da je nedopustiv i sraman. Kontaktirao sam Ministarstvo unutrašnjih poslova i rekao da je neophodno da policija učini sve u njene moći kako bi uhapsila sve koji su učestvovali u ovom nedopustivom napadu. Mlade ljude koji su iz Francuske došli u krajnje prijateljskom i sportskom duhu bez ikakvog razloga napala je grupa huligana. To se svuda dešava, ali očekujemo da bude sprovedena vrlo snažna akcija protiv huligana koji imaju običaj da čine zlodela i koji su dobro poznati. Je to još jedan primer koliko je atmosfera naelektrisana i da kada su u pitanju ekstremne grupe koje postoje, da one, da zaista država mora ozbiljno da se pozabavi tim. Ja sa ovog mesta kao gradonačelnik Beograda više apelujem nego zahtevam u ime svih Beograđana od svih onih koji su nadležni, policija, tužilaštvo, sudstvo, sportska udruženja, klubovi, da se sve one organizacije koje pozivaju na nasilje i koje promovišu to, pravdajući to ili patriotizmom ili ljubavlju prema svom klubu, zabrane, da se svi ljudi koji pozivaju i organizuju se za prebijanje drugih i pokušaju ubistva zatvore, i da u ovoj zemlji se sprovede odlučna akcija koja će dovesti do toga da svi koji žive u Beogradu, a i ostatku Srbije, se napokon osjećaju sigurno. I potom se javio predsjednik Srbije i o tome govori predsjednik broj 2. Država će učiniti sve da zaštiti građane bez obzira na njihovu nacionalnu, versku, polnu ili političku orijentaciju, jer ni jedna grupa, ma kakav predznak imala, ne sme da poseže za pretnjama i nasiljem, niti da uzima pravdu u svoje ruke i ugrožava živote onih koji drugačije misle ili jesu drugačiji. U Srbiji će se ustav, zakoni i javni red i mir poštovati, a bilo kakvi napadi na vojsku, policiju, novinare, službena lica, kao i ostale građane, neće se tolerisati, i protiv počinioca će se preduzeti sve zakonske mere. Danica Vučinić je u Kaži prsto pričala sa Ivicom Dačićem. To je bilo pre nego što je došlo do ove odluke da se parada Povrka ponosa odlaže. I evo sad nakladno možemo da gledamo koliko je izgledalo ubedljivo i da li smo mogli i tada pretpostaviti da ništa od toga biti neće, predlog broj 3. Povrka ponosa, visokorizična manifestacija, poručio Dačić. Srpski narodni pokret 1389 prosledio je svim beogradskim redakcijama e-mail da će otkupljivati fotografije učesnika Parade ponosa da bi ih objavio na jednom sajtu, kako bi roditelji mogli da prepoznaju seksualno devijantne osobe i zaštite decu od njihovog štetnog uticaja. To je naravno fantastično i ja se nadam da će ceo Beograd izaći i nadam se da će svaki građanin Beograda tom pokretu poslati svoju fotografiju i onda bismo taj problem rešili. Svi znaju šta će se dogoditi ukoliko pokušaju da održe tu paradu srama. I isključivo odgovornost za sve što se tada bude događalo snose organizatori. Naime, ako misle da mogu nekažnjeno da guraju prst u oko čitavom srpskom narodu, onda se grdno varaju. Čekamo ih. Ne možemo mi da reagujemo na natpis u medijima. Mi možemo da reagujemo ako dođe do nekih posljedica iz svega toga. Za sada mislim da što se tiče medija, ne vidim ja tu nešto, imamo oprečne stavove, to su neki polemički tonovi, daj sada da ne komentarišemo to, ali mislim da moramo da stvorimo dobre uslove da se to završi u najboljem redu i miru. Zašto ih ne uhapsite? Nije to se dešavalo ranije. Damir Dokić je pretio, pa je uhapšen, a nije izvršio pretnju. Jel? Siniša Vučinić je pretio, nije izvršio pretnju, ali je uhapšen. Policija radi sve što je u našim nadležnostima i u skladu sa zakonom. Kako policija radi? U Srbiji od uvek je raspoložena, samo u Srbiji, ali pošto živimo u Srbiji, govorimo o njoj, uvek ima te neformalne grupe koje služe kao država sa lažnom ličnom kartom. Pa koliko smo imali 90. godina paravojnih pod navodnicima jedinica, koje su harale po Bosni, Hrvatskoj, po Kosovu, pa i ovde po Beogradu ste imali prebijanja ljudi koji su lepili opozicione plakate od nekih neimenovanih lica. A posle se ustanovi da su svi oni imali službene legitimacije i svi bili u članstvu, mislim, pripadnici službe državne bezbednosti Srbije. A u kojoj meri je Nenad Čanak
Čanak u pravu koji juče u ovoj emisiji izjavio da policija ne želi preventivno da deluje i uhapsi ove koje pozivaju na linč, jer su to njeni saradnici. Govori o navijačima, o ljudima koji se nalaze u ovim ekstremističkim grupama. A dobro, ja njem pozivao na linč nekada, pa nije bio preventivno. Ne, okej. Državni organi treba da obezbede slobodno ispoljavanje jednakosti i različitosti, saopštila vlada povodom povorke ponosa. Da li ćete se odazvati pozivu i otići na taj skup da biste dali podstrek s jedne strane policiji, kako je koalicija 9 nevladinih organizacija predložila, a sa druge strane da na neki način ovim grupama pokažete da ne mogu da se ponašaju tako kako... Pa ja nisam tu, znači od subote, od petka do ponedeljka sam, nisam u Beogradu, znači tako da neću biti u nedelju tu. A da li biste došli da ste tu? U nekoj, razumete, mislim da u Srbiji treba da dođe do određenog definisanja stava da svako ima pravo da izrazi svoje mišljenje i da svako mora da obezbedi nekome da izrazi svoje mišljenje i svoj stav. U predlogu broj 4 gledamo kako se protekle nedelje izjašnjavao na istu temu naš učerašnji gost, ministar za ljudska i manjinska prava, Svetozar Čiplić, predlog broj 4. Čiplić veruje da će MUP obaviti svoj deo posla i sprečiti potencijalne nerede. Vi uvek u jednoj državi, a pogotovo državi kakva je Srbija, koja je još i tranzicijona država, pa dodatno otežavajuća okolnost je i kriza, privredna i finansijska kriza, uvek možete očekivati da dva pola koje uvek postoje u jednoj državi budu podeljeni. Te pretnje, taj, da kažemo, konzervativni deo ljudi, stanovništva, naprosto želimo da privučemo onom civilizacijskom i tolerantnom delu da pre svega građani budu ponosni na državu u kojoj žive. A to želimo da napravimo od Srbije. U predlogu broj 5 gledamo i slušamo glas vladike Amfilohije Radetića. Utisak je da je to jedan od onih koji su zaista i govorili ono što misle. Predlogu broj 5. Beslovesno raspaljivanje pohote muškog na muško i ženskog na žensko predstavlja obesmišljavanje velike i sverodne tajne bračne ljubavi, kako u vremenu, tako i u večnosti. Gej i lezbijska ljubav besplodna je i jalova i crkva ne može i ne sme prihvatiti protiv prirodno za prirodnost, greh za vrlinu, beslovesnost za razumnost, antičovečnost za čovečnost. Naravno, crkva niti je ikad pozivala, niti danas poziva na nasilje protiv bilo koga, pa ni protiv onih koji biraju na mesto puta života, put beslovesnosti i smrti. Već smo pominjali večeras da se jedan dobar deo javnosti glasno buni zašto je ova tema došla na dnevni red i zašto se ona predstavlja kao najvažnija kad ima daleko dramatičnih. Jedna od tih je i najava ministarke za financije o otpuštanju 14.000 ljudi, predlog broj 6. Država otpušta 14.000 radnika. Do petka ministarstva daju planove uštede za sledeću godinu, kaže za B92 ministarka financija. Ono što smo sa njima definitivno dogovorili jeste odgovarajući pad zaposlenih u javnom sektoru. Za sada to negde iznosi oko 14.000 grubo. Naravno, može biti nešto više, nešto manje. Moguće da čak to bude aktualno u periodu prvog kvartala sledeće godine. Naravno, otpremnine za te ljude. Naravno, i sve uštede koje otpuštanje za sobom nosi, znači kupovine robe, različite, svaki javni činovnik nešto i troši, o tako vodu, struju, telefon i tako dalje. Na tom polju će se napraviti najveće uštede i gledat ćemo da onda, ukoliko to ne bude dovoljno, odustanemo od nekih programa koje su do sada bile plasirane u javnom. Ja bih želeo da kažem, kada se radi o otpuštenju radnika, da se previše ceo akcenat daje na otpuštenje. Ovde se radi o jednom velikom projektu koji praktično predstavlja projekat racionalizacije javnog sektora
i između ostalog tu će se moguće naći i određena otpuštanja, ali isto tako bit će i neka primanja novih ljudi. U svakom slučaju to je projekat koji prevazilazi značaj same ove vlade, to je projekat od najvećeg državnog značaja. Postoji jedna izreka u ministarstvima koja kaže: službenici su zimzeleni, a ministri su listopadni. I onda otprilike ništa ne rade, dobijaju platu, ne mogu biti otpušteni zbog sadašnjih zakona. Ako je povećanje budžetskog deficita opravdano u godinama krize, ono svakako nije opravdano u godinama kada se izađe iz krize, a izlazak iz krize je vidljiv. I to je dobra vest. Ali to podrazumeva da ne smemo da se opustimo, to podrazumeva da moramo da uvedemo novu disciplinu u državnoj administraciji, to podrazumeva da otpuštanje ljudi u administraciji obezbeđuje zapošljavanje ljudi u privredi. Još jedan čovjek i protekle nedelje odsekao još jedan prst sebi u sred bela dana i na sred ulice. I dakle, šta je rezultat? Čovjek nema dva prsta. Šta drugima fali? Ništa. Dakle, sve ostaje na svome, samo što je prstio sve manje. Predlog broj 7. Čovjek odsekao prst zbog dugog sudskog spora. Ministarka pravde svesna da postoje dugi proces i kaže da čini sve da se ubrzaju. Pa ja sam još 4.6. već jedan prst sebe amputirao u sudnici pred sudijom, pred cijelim većim. I bilo je dogovora da se problem reši za nedelju dana od toga. Sutra, prek sutra, imamo ovu varijantu, imamo onu varijantu, do današnjeg dana, evo vidite šta rade. Nažalost, činjenica je da u srpskom pravosuđu postoji jedan veliki broj starih predmeta. Ministarstvo pravde je i predložilo zakonik o krivičnom postupku koji je nedavno usvojen, a za oktobar mesec planiramo usvajanje zakona o parničnom postupku. To će svakako doprineti ubrzanju sa neke, da kažem, zakonodavne dimenzije, ali u tokom sledeće godine, kad se uspostavi nova mreža sudstva, s obzirom da je nadležnost ministarstva pravde da prati zakazivanje ročišta, svakako da ćemo pokloniti pažnju i tome ne bi li uspostavili efikasnije pravosuđe. Pre par nedelja grad Beograd ispunio svoje obećanje, Romi ispod Gazele su iseljeni i dobili su novo prebivalište, to su kontejneri koje smo svi videli mnogo puta do sad, svako večer čini mi se u vestima, ali ono što je novo to je da izgleda Romima nije to baš najidealnije i da su bili, ma kako nama to izgledalo, navikli na bolje. Da vidimo šta kažu Romi, a šta kaže pomoćnik gradonačelnika pre broj 8. Ostao sam sam bez tebe ja, ranjena mi duša suzana. Ovde nam dosadno kad idemo da spavamo unutra. Bez veze nema, brate, vruće, mnogo gužva i se pravi vruće. Dobili su patike jedne, jednu trenerku, donji deo, majicu su dobili, čarape, to je. Dobili su tašne i sveske unutra. Nedostaju mi uslovi za njih, znači ne može deca da uče. Nemam jedan kontejner, znači ne mogu da uče, to je jedino problem, ništa drugo. Jeste malo bolje, nije malo nego čak i više, ne nosimo vodu, što je najbitnije, onda imaš kupatilo. Ali uslovi su katastrofa. Šta ti najviše nedostaje? Nedostaje mi mesta. Tamo sam imala više prostora, tamo sam imala 4 sobe. Onda znalo se da u decu koje su bolesna, to je bila jedna soba posebno za njih. Pravi, ovo je 19. vek, trebala bi jedna veš mašina, a ne lako da se... Ne možda radim, daleko je za posao. Zašto? Pa čekamo autobus po sat vremena dok odemo do grada, treba ti 2 sata dok odemo do grada, primjer. U gradskoj upravi ne sedi Deda Mraz. Ja ne vidim ovde nigde Deda Mraza. Znači, grad ništa nije obećavao, grad je precizno odradio svoj deo posla. Svi moraju da shvate da u ovom gradu postoje ljudi koji su radili 10, 20, 30 godina. Izdvajali za solidarnu stambenu izgradnju, otišli u penzije, postali tehnološki viškovi, a nisu dobili stanove. Muzika.
I pored svih pokušaja da razumemo šta se to zaista zbiva u Kuriru protekle nedelje, to nije uspelo. Dakle, da li je finansijska policija ušla ili upala, je li to teror ili redovna zakonska procedura? Ako ste bili u nedoumici, sad je sve jasno. Posle predloga broj 9 iz prve ruke ovlašćeni advokat Kurira nas obaveštava šta se tamo dogodilo predlog broj 9. U grupi sramotu, kada se zaustavio saobraćaj u ulici cijeloj, razumete, je sprečio lično ministar Dačić, koga sam ja zvao na telefon i rekao mu, gospodine ministar, zloupotrebio sam poznanstvo s tim, i rekao sam, jel ti znaš da ti je 80 policajaca u Kuriru? Kaže, ne znam. Kako ne znaš, ako oni se idu, rekao, po odgovornosti, po vertikali? Kaže, ne, ja sam, kaže, dozvolio samo da asistiraju prilikom kontrole, prilikom popisa, prilikom oduzimanja stvari. Ja ti se, rekao, kunem da je to tako. Kaže, sačekaj malo. Posle 5 minuta došao je načelnik Starog Grada, koji isto postupio po naređenju, koji uopšte nije kriv za ovu celu situaciju, da razumemo, razumete? Ovaj arhitekta toga svega je negde govorio u vrhu, razumete? Jer donošenje ovog zakona nije kraj. Ono je početak. U predlogu broj 10 gledamo profesorsku Srbijanku Turajlić. Gostovala je protekle nedelje u emisiji Dizanje na ovoj televiziji i evo odgovara na pitanje koje niko nije postavio. Predlog broj 10. Mogu ja nešto dodam što nismo prilistavali? Što? Nismo prilistavali novine u kojima piše o tome da je retrovizor i Ljubomir Žirkov otrn sa ove televizije. Kako da vam kažem, čini mi se da je to također tema koju bi trebalo prilistavati, jer nas to dovodi u kontekstu svega o čemu smo pričali, da se jako mnogo stvari zapravo prikazuje pod drugim imenom. Dakle, da, živimo u komercijalno vreme, da, ja sam inženjer, da, mi moramo gledati od čega živimo, i to je sve potpuno u redu, ali ajmo onda to da konstatujemo. Kuća vam je zaja, s ostavim robela, kasa da vas svako... Kuća vam je zaja, s ostavim robela, kasa da vas svako dive, arma njoj dela. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, hvala vama i vašim gledalcima. Izvolite. Ja sam Duško Adžić, zovem Sremske Kamenice i glasao bi za predlog broj 1, buđenje. I mogu bi, ako može, jedan komentar. Izvolite. Ovo pokazuje samo da je Srbija sigurna kuća za nasilnike, kriminalce, ratne zločince, tajkune, pojedine političare i bitange svih vrsta. A vi ne gledate košarku? Pa, naši su momci izuzetni. Niko im nije pružao podršku kad su krenuli, kad su krenuli u Poljsku. Ja pružam podršku i njima i vama, naravno, i pratim uporedu jedno i drugo. Hvala vam, prijetno. Dobroveče, izvolite. Hvala, dobroveče. Izvolite. Ja sam Đorđe Lavić. Želim da glasam za utisak broj 1. Utisak je srce našeg prijatelja, gosta iz Francuske. Srce koje smo se tako stravično ogrešili. Ako mi dopustite komentar. Izvajte. Gospodin predsednik je gostovao pre nekoliko godina kod vas nakon besramnog ponašanja navijača prema masakru u Srebrenici i prema jednom igraču. Kada ste mu predočili tu sramotu, desilo se nešto neobično. On je nastavio da se žali nama, građanima, na stravu koju je sam prvi dužan da spreči, a da nije ponudio rešenje. Mi smo antihuliganske zakone čekali godinama i još nemamo ništa valjano. A prvo su se vladari Srbije potrudili da guraju zakon o medijima i zakone koji će nekretnine Srbije koje biznis džinovi žele i gurnuti njima u kanč.
jednostavan je indikator inteligencije i morala istaknutih političara Srbije. Ko se od njih pojavio sa idejom, jer sve drugo je egzibicija? Šta je to njima važnije od zaštite života i slobode građana? Recite mi, sve ste ovo napisali? I gostiju. Ne, govorim vam iz srca. Zvuči kao da govorite da ste napisali iz srca, ali da čitate, dobro. I želim još jednu stvar da vam kažem, molim. Samo kao indikator, šta im je bilo preče? Oni se nisu indikator inteligencije i morala njihovih, dakle političara, vodećih političara u Srbiji. Ko se od njih suprotstavio privatizaciji bescenja Luke Beograd? Gluposti i neznanje nisu im izgovor, Verica Baradić je upozorila. Izvolite, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite. Sombor, pozdrav svima. Dobro večer, Sombore. Ja bih glasala za predlog broj 2. I ako dozvoljavate neki mali komentar. Pa mogu da kažem samo da su naši političari počeli od predloga blago rečeno neozbiljni ljudi. Ovo što smo doživjeli, pa Ivicu Dačić sam slušala, pa toliko da nas obmane, ja prosto nemam. A šta vas je obmano? Pa, je li održao obećanje, je li te ljude podržao, je li im obezbedio to što je trebao, što nam je pričao, ukaže prst. Dobro. Dakle, ja, kao što mislim, da jesam vlast, Dačić da podnese ostavku. Hvala vam jedno. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Zoja Gudović na telefonu. Ja bih samo da vam se zahvalim i da glasam za predlog broj 8 u onom najnegativnijem smislu, zato što je to upravo situacija u Srbiji koju mi vidimo. Olja, hvala vam mnogo na večerašnjoj emisiji. Ja bih stvarno se zahvalim i Mirjani Karanović i Dragan Vučković. Ja se javljam kao lezbika, kao invalidkinja i romkinja i samohrana majka, dve mace. Tako da ja upadam u onaj stereotip radikalne feminiskinje lezbike. Malo ste preterali. Nema veze, slušajte, samo da vam kažem, ja sam tužna i besna sam. Zato što, na primjer, ova dva gospodina toliko minimalizuju ljudska prava. Mislim, ja stvarno imam pravo da dišem i živim i hodam i najviše volim u ovoj zemlji. Tako da meni to prebacivanje odgovornosti države trenutno na nešto što su otkazali i da se kriju, da ne mogu da izgovore da su otkazali Pride paradu, sramota jedna velika. I u tom... Hvala prijatno. Hvala. Izvolite, dobro večer. Dobro večer, Dragana Sinić, opada na vesti, glasno za predlog broj 3. I komentar na vašu emisiju. Čini mi se da je kompletna emisija, pošto košarku nisam gledala, za mene smo sinoć pobedili, cela emisija je kao promocija fašističkih i nacionalističkih grupa koje su činjenica malobrojne, barem u Beogradu, odnosno mali je broj članova tih grupa. Ono što mene zanima, donesen je zakon o zabrani diskriminacije, uzročno-posledično se normalno proističe i svega toga nije donesen nikakav zakon o zabrani takvih organizacija, nikakav zakon o huliganima, odnosno da se zabrani nekako da se reguliše. To piše u Ustavu, čini mi se. Mislim da to piše u Ustavu. Ne znam, Ustav novi zaista nisam čitala jer nisam imala za to vremena i ne bavim se time, ali čini mi se da je vrlo malo vremena potrošeno na takve stvari, a posljedice su evidentne. Drugo... Hvala vam najljepše, prijetno. Dobro večer, izvolite.
Halo, dobroveče. Izvolite. Zove se Radosavljević Predrag iz Jagodine. Pošto emisija večeras je bila u smeru o paradi ponosa, o tome ću i da kažem par rečenica. A sami recite šta je najjači utisak? Najjači utisak i najiskreniji utisak i najpametniji utisak je broj 4 Čipićeva izjava radikalno, ali iskreno. Čovjek je, oni ne shvataju, ovi koji pričaju nešto i ne slažu se i tako dalje, da su im sačuvali malte ne glave. Evo zašto, samo me saslušajte, molim vas. Iz mitske istorije znate odlično, a izgleda i oni... A morat ću te požuriti, bez mnogo tih uvoda. Uvod je samo da David je pobedio Golijata praćkom. A ljudi su znali da praćka može da se napravi, ne da se kupi. U mom detinjstvu je praćka bila guma, koža, kamen unutra, na 200 metara možeš čoveku lobanju da provališ. I sad, koja to milicija može iz haustora, terasa, prozora, prolaza, da uhvati toga ili te koji će da naprave takav incident? I koga bi onda krivili? Onda bi bila kriva vlada, kriva policija, nije tačno, nego im je sačuvala i glave i da ne bude urgentni centar prepun. Što nisu lepo išli na Ušće, pa tamo neka rade šta hoće, a ne da izazivaju ljude koji stvarno ne dele njihove mišljenje. Dobro, hvala vam najljepše, prijatno. Beba Jova, iza tute, tute nađena. Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Opet Jagodina, sad je Ljiljana iz Jagodine. Dvomim se između 1 i 3, ali ajde za 3. U vezi broja 1. Gospodina Komena bih pitala da li će i ovaj Francuz da nas košta 1 milion evra. Ne ima oštete. Nije bilo uopšte duhovito. Hvala vam. Pa ne. A kada se nas palava, tu oči ne spisao. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Vidio sam Lukić iz Kragujevca. Izvolite. Glasam za predlog broj 5. I samo komentar. Mira Karanović je pokazali večeras da je izuzetno dobra glumica, samo me zanima ko je režiser. Dobro, hvala vam. Doviđenja, prijatno. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ljeljana iz Užica, ja za gospodina Antilohija Vesa. Imam 3 komentara. Prvo, ja se ne sjećam nijednog homoseksualca da ima problem pre nego što počeo da se javlja ovako po televiziji. Šta se ne sjećate? Ne sjećam se da je jedan homoseksualac imao problem, ja poznajem 3. Dok nisu počeli da paradiraju po televiziji. Antilohija svaka čast, košarkašima svaka čast, a Boga mi vama svaka čast. I sam bih stala jedno pitanje za sve prisutne, da li su spremni javno da kažu koje im je seksualno opredeljenje? A vi? Ja sam heteroseksualna, normalno. Normalno? Da. Pa i vidim vam se, hvala vam prijatno. Ne, vidi sa kvijeta. Tu te mađeva. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Iz Beograda želim, pozdravljam vas i vaše goste. Glasam za predlog broj 8. I dajem punu podršku gradonačelniku Đilasu u ovome što radi. Posebno nema ništa bez rada. To je prvo. Drugo, ja zaista mislim da ne da se ova parada ponosa treba zvati pravim imenom. I da ne treba toliko vremena trošiti na nju. Drugo, pozdravljam gospodina Homena
želim da kažem sljedeće, da jedan od velikih krivaca za ovo što se događa jeste naše sudstvo. Oni su u stanju da kazne čovjeka kad padne sa bicikla. Da, sa vaše televizije bio čiča koji je vozio traktor 80 godina, dali su mu zatvor. A pun Beograd je takvih koji prolaze kriminalaca, koji prolaze bez kazne. Eto, to je problem ove države. To je bilo do juče, od danas je drugačije. Hvala, daj Bože, daj Bože. A, nastavljamo, dakle, koliko sam razumela, ne znam da li je utakmica gotova, ali znam da smo osvojili srebro. Eto, tako glasi vest. Šta je vaš najveći utisak? Čitava sedmica samo po sebi utisak. Imali smo dosta burno, mada ljudi to nisu tako primetili, ali imali smo zapravo sedmicu o nasilju, protiv nasilja, pokušaj da do toga nasilja ne dođe. I čini mi se svi jedno do drugog, praktično gotovo svi, tematski opredeljeni na to. Tako da, da, svi da, su nasilje po neke vrste, da, da, tačno tako. Za ili protiv nasilja, kako da ne dođe do nasilja. Nažalost, to je takva nedelja, dakle, eventualno onaj prvi predlog kao najvizualno, najupečetljiviji, najtužniji. Dragana? Najjači utisak je predlog broj 3. Čini mi se da je on nekako koren svega i da zapravo onog momenta kad tužiloštvo i pravosudni organi počnu ozbiljno da rade posao u smislu toga da svako ko je nasilan ili preti nasiljem mora da snosi zakonske posljedice za to, i u isto vrijeme kada najodgovorniji u državi, odnosno predstavnici vlasti, bez uvijanja i nedvosmisleno stanu u odbranu ljudskih prava, da ćemo biti na dobrom putu da postanemo bolje društvo. Hvala. I? Definitivno utisak broj 1. Mislim da najbolje pokazuje apsurd našeg društva u ovom trenutku. S jedne strane, svima su nam puna usta Evropske unije, evropske integracije, putovanje bez viza, što se nadam će da se desiti od 1. januara, a s druge strane strance koji dolaze da nas posete, koji su naši turisti, koji su naši gosti, koji troše novac na kraju krajeva u Srbiji, mi ih bijemo, brutalno proterujemo. Mislim da sa ovakvom porukom teško da ćemo da idemo dalje u Evropu, i mislim da je to najveće zlo koje nam se dešava, ali opet posljedica svega što se događalo, i mislim da je to upravo simbolično da neko ko nas želi dobro, neko ko nas finansijski pomaže, ko što nas pomaže Evropska unija, mi građanima tih zemalja vraćamo na ovaj način. I opet, još jednom, država jači, izborit ćemo se od svih vrsta nasilnika. Šta je utisak van liste? Van. Mislim da konfuzija u društvu. Upravo ovo koje izgleda cijelo ove nedelje, za i protiv, da li treba biti za, da li treba biti protiv, pa na neki način i konfuzija u vladi, na koji način treba da pristupimo problemu. Znači, najjači utisak je demokratsko sazrevanje našeg društva, i ponovit ću, zaista mislim da idemo u dobrom pravcu. Dragana, ako je uopšte moguće da imate neki utisak van liste? Pa da, teško. Naši poslednji dani pred povorku su bili dani vezani samo za povorku, tako da smo poprilično bili uskraćeni za sve te informacije. A opet s druge strane su do nas stizali svi ovi momenti tog strašnog nasilja. Ne možete vi slobodno da se vratite večeras kući? Šta ste rekli, že stanujete u Zemunu? Ne možete slobodno da hodate Zemunom, da se pojavite sutra, da se vratite večeras? Dakle, za večera znam da imate policijsku pratnju, ali verujem da nemate sutra i da nemate naročito u sredu. Pa recimo da u saradnji sa policijom, članovi i članice organizacionog odbora, recimo da posebno vode računa o svojoj sigurnosti ovih nekih dana, ne samo posle 20. već su to bili slučajevi i dana pre. Ali evo sad su završeni ti dani, parade nema, i život se nastavlja dalje. Vi ste se pojavili na ne znam se koliko televizija, u ne znam se koliko novina. Jel imate strah od toga? Ne. Ne. Dobro. Vaš otisak na liste?
nemoguće ove nelje napraviti utisak i imati utisak na liste, pošto sam ja delom učestvovao u razgovorima i dogovorima. Ali ono što je kolega Homan rekao, to je to demokratsko sazrevanje Srbije, mada zapravo i suočavanje sa slikom koju mi znamo o Srbiji. Dakle, Srbija je i ovo, ali na svu sreću nije samo nasilje, nisu samo pretnje, nisu samo oni koji nisu tolerantni. Ovo je priča o Srbiji koja, ja sam duboko ubeđen, ide ka toleranciji. I priča u Srbiji, nažalost, Mira Kranović nije tu, ali je rekla jednu stvar. I ovo sazrevanje ponekad bolno. Nikada ono ne ide pravim tokom. Pronađe se poneka blokada ili poneka neka stranputica, ali mislim da to da, ići ćemo i već jesmo. Dakle, mi jesmo ljudi koji delujemo, svi ovde. Svako onoliko koliko je mogao. To je, čini mi se, prava stvar. Moram da pitam vas, dakle, na početku kad sam počela večeras u okviru i toga što vi kažete jedne opšte konfuzije i dakle, oko toga da ne pričamo o paradi ponosa, nego o nečem što je dublje od toga i da nije pitanje ko je zašta. Pomenula sam i nije bilo pitanje jeste i za četnike i partizane, jedna od tih tema gde ste dosta istaknuti javnosti proteklih nedelja je ovo traganje za grobom i načinima smrti Draže Mihajlovića. Ali završili smo pa da ne ulazimo u tu temu dublje, što mi je žao, ali recimo, da li to što nikada niko ovde ni za što nije odgovarao i što se stekao taj utisak da je raznim sileđima dozvoljeno sve, je li to dalo krila, recimo, jednom penzionisanom pukovniku UDBA da se ovih dana javno hvali po novinama da je tamanio smeće i da neće nikom da se izvinja što mu ubio brata i da ga je baš briga i da je pobio i nemačke zarobljenike i četnike i saradnike okupatora. Dakle, da li se sa tim gospodinom koji se, dakle, javno hvalio u novinama, je li se nešto desilo? Nažalost, to što ste pomenuli samo pokazuje duboke podelu u našem društvu. Nažalost, za naš narod, ne samo da opljuranjem da pričamo o paradi ponosa, mi još nismo završili drugi svjetski rat. To upravo pokazuje da jedna tema koja je zaista mjesto u istoriji, gde je neko sahranjen, koji je način streljan, treba obeležiti grobno mjesto i zaista treba da pomogne pomirenju jedne i druge strane, izaziva toliko polemike. A mogu da vam kažem da se zgrožen izjavama da se danas neko hvali da je ubijao i da za to krivično nije odgovarao. Naravno, bilo drugo vreme, bio drugi režim, to je možda tada bilo herojstvo. Ali ako pogledate, mi sve što se događalo u 90. godine vuče korene, pogotovo u Bosni. Dakle, ratni zločini ne zastarevaju. Recite mi, da li je neko tog gospodina, da li je neko tužilaštvo reagovao, da li ga je neko zvao i rekao reci koliko si pobio? On se hvalio tim istog dana kad ste vi objavili podatak da su komunisti pobili 80.000 ljudi za dve godine. Jeste, tužilaštvo je reagovalo, tužilaštvo za ratne zločine, pokrenulo je postupak, ali se je postavljeno samo pitanje nakon toliko godina da li je pravda može biti zadovoljena, da li će taj gospodin i doživeti sam taj sudski postupak, ili je, nažalost, kad nešto gurate 65 godina ispod tepiha, pa to izleti, onako kao neka, da kažem, iz Pandorine kutije, izleti duh, da li će to pomoći društvu, ali smatram da o svemu treba da se priča, kao i ovome što smo pričali večeras, i ako postoje krivci, postoje dokazi, treba da budu procesuirani, bez obzira koliko je godina prošlo. Hvala vam najveće što ste bili večeras, pre svega vama dvojici, i hvala Mirini koja mora da ode, i hvala vama. Dakle, želim svima svaku bezbednost. Da, ne sekirajte se, ja mislim da je srebro daleko od mene, je stvar od zlata. Vidimo se u 7 dana, a najveći utisak je predlog broj 1. Dakle, ponavljamo, želimo svaku